jeste raskinuli, ali niko ništa nije komentarisao vas. Pa to smo pokušali da što ono privatnije zadržimo, kao jer nećemo na konto raskida pravimo karijere. Tako da, da. Do sada je to bilo privatno, ali ti smo zvali intervju, tako da ništa više od toga. U kakvim ste odnosima sada? Pa ono, nismo posvađani, ne čujemo se, ali kao nismo posvađani, okej smo. Da, fascinantno je to da svi s njenim roditeljima baš u dobrim odnosima. Da, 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 ja baš volim njene roditelje, mi smo baš onako, svi smo se poklopili i, ona, i njeni roditelji znaju moje i svi se tako druže, sve to. I naša veza nije bila ta kao klasična teenage veza, mi smo i živjeli zajedno, to je već bilo kao ono odraslije, što bi se reklo.